Ja sam Dušan Todorović, redovni profesor Akademije umetnosti u Novom Sadu, sada u penziji. Nalazimo se u mom ateljeu. Moja životna priča vezana je za mog sina Đorđa Todorović Gvozdenović, bivšeg heroinskog zavisnika. Na svu sreću, on je danas, posle završene teologije i master studija, u crkvi Life Gate, pastor, i bavi se, da kažem, spasavanjem bivših zavisnika, odnosno zavisnika heroinskih. Ova teška priča počinje lepšim delom i tu je u dijalogu sa mnom i moj sin koji će me podsjetiti na sve one teške trenutke i veliku borbu koju smo imali čitavih 10 godina, gde sam ja imao pesak i ciglu u stomaku sve vreme zajedno sa mojom pokojnom suprugom, koja je osetila i naša okolina i moje ćerke iz drugog braka i moje komšije i svi oni na akademiji su znali da imam veliku i tešku teskobu koja me muči. Hvala za ovo predstavljanje. Dodao bih samo da sam aktivan u Team Challenge organizaciji koja se bavi rehabilitacijom zavisnika i pomoći svima onima koji su zapali u to. I ono što bih želeo na početku da te pitam, da li si dok sam bio mali i u nekoj mladosti uopšte pomišljao da tako jedno zlo može da zadesi našu porodicu i da ja postanem zavisnik? Jel ti išao si na akademiju, bio si umetnik, taj svet je bio blizak tebi u smislu da si gledao takve stvari. Da li si ikad pomislio da bi ja mogao da uđem u jedan takav svet i da nas tako zlo kao porodicu pogodi? Pa naša porodica bila je skladna i mi smo tebe dobili još kao studenti i završili smo na vreme i studije i počeli jedan normalan život, ja kao profesor u srednjoj školi trgovačkoj. Živjeli smo jedan normalan život situirane porodice koja je bila moderna i sklona umetnostima, kulturi. Tako si bio i vaspitan i odrastao u takvoj jednoj atmosferi, gde si bio radoznalo dete, vrlo često u mom ateljeu crtkao si nešto i voleo si da ideš sa mnom. Išli smo, to je bilo nezamislivo sa tvojom pojavom, koja u početku bila je i stidljiva i povučena i sve to je na neki način bilo nepojmljivo. Niti su takvi problemi u tvom detinjstvu bili
eklatantni i nekako uobičajeni. Ali, nažalost, mislim, život ide ka padovima i ka podizanju i ka trenucima kada dolazi i do trvenja. Tako se desilo na nesreću i u trenutku tvoga puberteta, da smo, tada je već se rodila i Dušana, tvoja sestra, da smo mi u jednom trenutku odsustva pameti i razboritosti došli do zaključka da se razvodimo. I to smo na nesreću onako otvoreno saopštili pred dvoje male dece, odnosno tebe već kao pubertetlije i ove Dušane koja je tek pošla u školu otprilike. Tvoja prva reakcija je, koju sam ja jako zapamtio, bilo je možda i bes i negodovanje i rekao se, pa vi ste ludi, izleteo si napolje. I tu je na neki način dao si znake u svom imidžu o tvom otporu prema jednoj situaciji koja je tebe jako pogodila. Jer normalno da pogođa to kad roditelji se razvode, to su prvi okidači koji mogu da poljuljaju porodični sistem i da se nove neke stvari dešavaju. Naravno, kad sam te video ošišanog na kratko u crnoj kožnoj jakni sa minđušom, ja sam video koliko je sati. Ti si pružio otpor i rekao si, ma, kad se ovo raspada, uzimam slobodu i idem svojim putem. Ovo si tačno definisao, ja na neki način sam doživeo to kao svoju dozvolu za ličnu slobodu. Da li si ti u tom trenutku možda pomislio i želeo da pokušaš da dopreš do mene, smatrajući da mogu stvari da odu nekim negativnim tokom? Pa vodio sam računa o tome i znao sam da to nije najbolje rešenje koje smo mi imali. Družio sam se ja sa tobom i pokušavao, imao sam i jedan nevidljivi doprinos tome. Ja sam prestao da češće posećujem kafane. I smatrao sam da to nije dobar primer za tebe i da ipak imao sam grižnju savesti i smatrao sam da treba mnogo više da posvetim pažnju tebi i tvojoj sestri. Taj jedan lični odnos moj nekog novog života, jer sam posle toga ušao i u drugi brak i imao drugu decu, ali sam stalno bio prisutan u tvom životu. Promatrao sam te i imao sam strahove da ne uletiš u ono najgore. Jer si bio u takvom društvu, bio si u društvu muzičara, društvu pankera, društvu gde si imao i taj orkestar i to sve vuče jedno drugo.
što sam imao iskustvo. Ti sam čak i ustupao ovaj atelje ovde u kome smo sada za neka naše probe, benda, što je bilo pozitivno i ti si na to gledao kao jedan momena gde možeš da nas usmeriš kako treba, znači kao muzici i umetnosti. Međutim, paralelno se dešava, ako se sećaš, moja pokojna majka pronalazi recepte neke, pronalazi neke lule i koje se koriste za pušenje marihuane i saopštava ti to. Malo je krila ona to jedno vreme, nije htela da mi saopšti, pošto zna moju lavovsku prirodu da bi te ja prebio, što je pogrešno, mislim. Da ja sam imao taj naboj, sad ću ja da ti pokažem, mislim. Naravno, to je, ta prva reakcija je bila bes. Pored opomena i mojih priča i svega, rekao, pa nije valjda lud da to uradi. To je bilo moja reakcija prva, neverovanja da takvo dete može sad da krene tim putem. To je bila moja reakcija. Međutim, događa se jedan najlošiji mogući scenario, gde ja nakon vojske odlazim na brod, počinjem da zarađujem neke veće količine novca i tu počinje da se dešava jedan dublji ulazak u svet droge, gde sam potražio i pomoć u jednom trenutku od tebe i majke. Kako si se osjećao u tom trenutku tog teškog suočavanja sa činjenicom heroinske zavisnosti kod mene? To je bio šok koji nisam hteo da saznam, da greješ kašičicu i da je zaga u kupatilu našla, mislim, kašičicu i sve to, to je kad mi je pokazala, meni su se noge odsekle. Jer sam se uplašio onoga što neminovno dolazi, da je nemoguće iščupati zavisnika od toga, jer znao sam koje je to zlo i znao sam kako polako on destruiše i telo i dušu i duh. I naravno, ti si prihvatio. Onda, prosto, molećivo, video si da smo mi šokirani, ono malo, svesti i savesti je proradilo i pristao si da ideš kod ove doktorke da razgovaraš o tom problemu. I ja sam te poveo 10 dana u selo. Čak je bilo i 3 nedelje. Moguće, zaboravio se. Znam da su bile, kad smo se vraćali, demonstracije u Beogradu. To je bilo taj deo priče gde smo mi u selu imali divnih trenutaka ispovedanja toga gde ti znaš koji problem imaš. I rekao si, to je strašno, mislim. To je strašno, to ne možeš da se odupreš kada dođe telo i duša, nema ni mame, ni tate, nema nikog više. Nema ni emocija, ti moraš da ideš u mrak. Da uzmem drogu. Naravno, pa. Da uzmeš drogu i to se nažalost i desilo i taj put. Mi smo se vratili, ako se sećaš, i prvi dan
drugi nakon našeg dolaska, ti si mislio da sam ja završio s tom pričom i da smo uspeli, je li tako? Nadao sam se. Nadao sam se i rekao, pa valjda sad bili smo tamo, znaš, družili se, sve mi je ispovedio, rekao je... Slušaj, da zna, savete. Jeste. Približio sam te duhovnosti, približio sam te... Ono što sam ja znao o mnogim stvarima i verovao sam da postoji taj nematerijalni svet i dao sam da postoje sile svetlosti. Međutim, šta se događa? Događa se ono što ti znaš najbolje, a ja povremeno te vidim okej, povremeno te vidim na biciklu, jurcaš slušalice ušima i kroz grad jezdiš sa muzikom. O, rekao, ovo nije dobro. Dešava se da ti si na klackalici životnoj. Da si tamo ovamo, da malo kontrolišeš, malo ne kontrolišeš, ne znam kako to ide. Šta si mislio u tog trenutku, da li ću ja ikad uspeti da prevaziđem? Ja sam se nadao sam se, ali sam bio, odjednom sam bio rezigniran. Rekao, ja ne znam, ni ja ni Zaga, ja ne znam kako protiv ovoga da se borim. Ako on ne dođe i čvrsto odluči i moli nas da nam pomognemo, mi nemamo šta da tražimo. Ovako ćemo se ceo život preganjati ovo. U nekim lažima, prevarama i nekom strašnom stanju. To je trenutak kada i moja nova porodica se pita i Zaga me zove, dođi brzo, pitaju se, pa šta je sa Đokom, šta će biti sa Đokom, znaš, volele su ga, znaš, i on se moje druži. Sestre, družili smo se, mi smo imali razumevanje i moja prva i druga porodica imali su kontakte i nije tu bilo nikakvih, mislim. Ali su uviđali da nešto nije u redu? Da, uviđali su i nisam znao, zato što si svoj čovek i što ja ne mogu ni šamarčinu da ti udari. Kada je došao do prekretnice u tom jednom mom odnosu prema drogi, kada si video da počinjem da težim ka izlasku? Pa ja mislim da je prekretnica bila kada i kada si pronašao da bi to možda bilo najbolje da uđeš u Live Gate organizaciju. Misliš Teen Challenge? Teen Challenge, dobro, izvini, to je u redu, ne mogu da zapamtim sve to, ali u suštini je bio trenutak kada sam te sreo sa sadašnjom suprugom na mostu i kada si mi rekao neću da prihvatim da budem kapetan, izlazim iz ovog posla. I krenut ću novim putem. I kada si ušao u program,
na svu sreću, ja sam video da možda ima nade, jer godinu dana traje program i tu je već kontrola i tu je već i samo kontrola i ovaj, tu je već i tvoja želja, kako si rekao u onom filmu koji sam gledao, tebe i Draganu. Kad sam gledao film, vi ste rekli, moramo da izađemo iz ovoga pakla. I da se najzad smejemo i živimo normalno. Sećam se. E, tu se pojavilo neko svetlo gde sam ja počeo da verujem da je sve moguće. Ja bih možda rekao da je i moment nekih razgovora sa tobom i usmerenja, pa i odlazaka u manastir, pa i krštenja, gde sam tebe kontaktirao, doprinao toj mojoj, tom mom nekom okretanju ka duhovnosti. Da li si ti to video kao izlaz za moj život? Ja jesam video, jer sam i ja počeo da verujem u spasenje i svetlost. Jer sam to proučavao u životu i prihvatio sam ta večna moja pitanja od malih nogu. Kad me baba Katarina vodila u crkvu, ja sam to gledao sa strahopoštovanjem, ali kao svaki klinac, meni je tamo bilo neugodno i znaš, ono, moj mali nemir nije to prihvatao. Bilo mi je lepše na ulici. Ali, postojalo je to u mojoj porodici, znaš, to verovanje. I mi smo i za vreme komunizma slavili i Uskrs i Božić. Moj otac je bio muzičar, oni su bili malo slobodni. I vaspitan je, sa verom. Znaš, i on je meni, kad sam ga ja pitao o Hristu, on je meni rekao, to je istorijska ličnost, on je, sad ja da ti kažem više o tome, ne znam. I naravno, da sam imao neku potrebu da, u 50. godini sam, kako ja kažem, umesto u kafanu, otišao u crkvu. I negde to počeo da prenosiš Jest, na mene. Da. Kao ideju da. Nekog puta. Da. Nakon moje završene rehabilitacije i početka novog života, da li si od starta osjećao neko poverenje da je to sad to? Ili je postojala zebnja i kamen u stomaku, pa vidi, da ću se ponovo vratiti na stare narkomanske staze? Vidi, taj strah i zebnja nije odma prestala. Ti si bio sirov u svemu i mi smo imali dijalektičke sukobe u nekim stvarima. To je normalna stvar. Postojala je zebnja i poverenje je, trebalo je vremena da se ti, što bi rekli, potpuno očistiš i priđeš tome srcem, ne samo mozgom i glavom. I tu je bilo jedno vreme, kako si duhovno napredovao i kako si
počeo da pristupaš teologiji i da radiš na tumačenju mnogih stvari, ja sam video da si ti ozbiljno prihvatio taj jedan novi život u Hristu i da si počeo da posvećuješ život i prevođenju i zavisnicima i imao si šta da im kažeš, imao si iskustvo i imam utisak da su počeli da ti veruju neki. Jer, znaš, svedočio si o mogućnosti da izađe iz toga. Tu je došla i porodica, rodila se unuka. Naravno, srećan sam što ona sad treba da upiše fakultet i što je porodica lepa i što imam jednu i drugu porodicu koja mi na neki način mnogo znači u ovim penzionerskim danima. Ne treba mi bolje društvo. Đorđe, hteo bi da ovako naznačim jedan od prvih tvojih pokušaja ulaska u, da kažem, ekonomske neke pomoći za vašu organizaciju. Ti si zapravo napravio jednu prodajnu izložbu Vojvođanske banke. Aukcijsku. Aukcijsku umetnika sa tvrđave i umetnika i mojih prijatelja. Bilo je vrlo uspešno, koliko se sećam, to i prikupio si neka sredstva koja su vam pomogla u nečemu. Ja sam učestvovao i brojni umetnici sa tvrđave i onda sam napisao jedan predgovor. Cveće zla u rajskom vrtu. Prodaja sumornog raja je najunosniji posao u ovom veku sa najtežim posledicama pojedinku, porodicu, društvo. Cveće zla, kako je čuveni francuski pesnik, simbolista Charles Baudelaire nazvao svoj ciklus pesama, je ispovest i opomena. Upozorenje onima koji veruju da će preko toga cveća stići u rajske doline i otvoriti vrata percepcije. Zagrizavši jabuku saznanja, mlad čovek ulazi u Danteov svet od 9 krugova iz koga se teško ili nikad ne izlazi. Pogodno tle zasejano cvećem zla daje svoje strašne plodove. Generacije mladih ljudi tumaraju hodnicima tame u potrazi za tračkom svetlosti. Njima treba pružiti ruku. Spavači neka spavaju, a sanjari neka sanjaju novu božansku svetlosnu civilizaciju bez cveća zla. Eto, to je 1. decembar 2005. godine bila izložba u Vojvođanskoj banci gde smo prikupili sredstva i gde smo apelovali da mladi ljudi izađu iz tamnog vilajeta. Da li onda to na neki način i neka poruka koju bi ti poručio i tvojoj generaciji, da kažem roditeljima,
koji vode bitke koju si ti sa porodicom vodio u mom slučaju i poruka mladima. Postoji li izlaz iz zavisnosti? Spasenje postoji i izlaz postoji ukoliko oni svojom slobodnom voljom vide gde, dokle su stigli i zatraže pomoć tamo gde mogu dobiti. Ta pomoć je moguća samo ako oni pristupe i žele to da urade. Imaju snažnu potrebu da izađu iz tog pakla i kruga koji nema izlaza, a ima. A ima. Hvala. Hvala vama. Svako dobro vam želim u svojoj plemenitoj dužnosti.